Sofija došla iz Las Vegasa i kaže da je u Srbiji od kako je došla muka i da je tamo super, samo veže da širiš. Ja sam u svojim pesmama ovih dana, ponekad mi on padne na pamet i vrati se kao bumerang. Pošaljem mu poruku, on odgovori i ja sebi kaže posle toga kretem. Jasna radi svoj posao pri ministarstvu i počela da se bavi olojom. Postala ozbiljna sektašica. Koga god vidi, on je potencijalna žrtva. Danas me žestoko izblomirala. Rekla je ženi koju znam na dobar dan i koja ona vidi prvi put. Drugi put ćemo na kapticu. Naravno, sipe smo se sa njom ispričale, ali ipak mislim da je za jasno pomislila koja pajdare. Ipak sam popila to vino kod komšije i nije mi leglo. Iz kurtoazije sam rekla lepo je. Bilo je kiselo i svako vino posle njega koje sam popila nije bilo kao ono sa njim. Ono je bilo magično, pravi ljubavni napitak. Zato su mi sva druga vina šit. Bravo! Nikra. Sutra je nedelja, baš ona koju ne volim, ali treba da idem za Beograd. U njemu sebe volim, i Beograd volim, i sve one kafanske boeme, sve one zaboravljene mene. Gde mogu da evociram samo lepe uspomene. I skadavljaju... E sad da sam ja promašila, ja se izvinjavam. Nisam, da, izvinjavam se, ovo je spontano, nismo vežbali. I sve one zaboravljene mene, gde mogu da evociram samo lepe uspomene. I skadavljaju i tri šešira, i kalemetran, i dedinje. I one sunčane dane, i šetnje pod orčulom, i sebe razdragene i zaljubljene. I balkon i ono noć sa njih pada. E da, život ima baš smisla kad se prisetih svih svojih uspomena. I nove gradite i ne znate šta i gde sutra možete da posadite. Bravo! Hvala, nisam vežbala pa malo. I nisam, eto. Može kolega sad. Odlično.